drugari, dobrodošli u novi video. Tu je BMW, posle dužeg vremena. Radimo sve živo, znači, počevši od enterijera, motor, menjač. Za motor se još razmišljam da li ga otvarati to, ali s druge strane se razmišljam, ne bi bilo loše se osveži gumice na glavu, karike, dole leteći, ležeći i da smo mirni. To ćemo najverovatnije da radimo, bacujemo šestostepeni menjač, znači haos, sad ću sve da vam ispričam i pokažem. Gume, disventil što smo radili, sad ću da vam pokažem, usisna grana, na šoferku ima jedna rupica, registracija, znači to me odmah ovde zabolelo kad sam rekao, patosnice da mu uzemo, to je sad nebitno, sedište da se skine, da se srede, brate, enterijer. Za bocu, za antifriz mi je crklo, će da vidite, pali mi grešku za antifriz, jer plovak, ono gde se ide plovak se otkačio i sad plovak mrda tamo, ovamo nekad pokazuje da nema, nekad pokazuje da ima, ali vodu ima, sad ću baš to i da proverim. Alternator da se osveži malo, da puni 14, pošto puni 13 i nešto. Mali servis da se odradi. Senzor mezeza za automatsko ono, očišćenje vazduha, da, kruženje. To ću isto da... I, znači, te male sve sitnice, sve, malo, velike, LED štopke, koču na klješ, to ću da sredimo, farbam. Felne sam uzeo, će da vidite koje felne, ali idemo jedna po jedna stavka. Ljudi se pitaju zašto je palio check engine, to je rešeno. Bio je smeša gorio vazduha kao što sam znao, ali nisam znao gde. Oterao sam kod prijatelja, evo vam je poslao stike tu, menjali smo, stavili smo disventil itd. Sad ćete vidjeti gde se to nalazi i kako to izgleda i šta je to uopšte. Znači, to je jedan deo koji ima unutra, ono, možda vidite na sliku, cp, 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 okreće se i on reguliše vazduh, otvaranje, zatvaranje na gas, na kako već. I to, i crkle, znači to sve radi, tu nema šta, tu ide jedan džek, plastika i to ventilč. Ali je crkla opluga što se okreće taj ventil i bukvalno ceo taj deo ne vrši ulogu. Evo ga. Znači tu nema tu šta, on se šafi na usisnu granu, upada unutra i to je to. I onda kad to stane u zatvoren položaj nema klapno, znači nema taj šta unutra već ide, opruga neka, nema da ga okrene, nego stane tako, zatvoreno. I onda ti nemaš protok vazduha i onda meni zeza, trokira itd. itd. Zato smo mi imali problemi i nervirao me, možda i više trošio. Nije nešto mnogo trošio, kad mu spustim ve, u petu ga vozim 70-80, troši brate 7 litra. Za 3.0 benzin neki dizeli pa troše više. A kad ga nagazim 10-10 od prilike, ali nebitno to sad. Manje više, bitno da nema problemi i onda nek troši koliko treba da troši. A ono, kad ima problemi me nervira, ako bi mi trošio 2 litra manje, što da mu ne rešim sve, da bude ujednačeno. Otvorili smo tu usisnu granu, celu smo je prediktovali, promenili creva sva za vazduh. Ovo za Iberlauh i to je tu rešeno. Registracija ističe sad 8. Trenutno je 9. novembar. I idemo da ga registrujemo. Ovaj klip će malo duže da traje. Iz razloga za to što hoću celo tu sređivanje i sve to da vidite pre posle šta sam radio, kako sam radio, da ispratite ceo klip, znači malo duže, jer nije sad ono, ajde da ga registrujem, ajde će sredimo to, te neke male stvari i to je. Znam da vole ljudi kod mene da upale klip, brate, s porodicu se zberu, brate, uveče i sad vreme ko film da se odgleda. E, takav film ću da vam pravim sad od BMW malo. Sad ćemo prvo ovo da rešimo i cepamo na tehnički. Da vidimo šta se dešava s taj antifriz, dok ga još nisam upalio. Evo da tu gore, ne znam i koliko vidite, nemam plove da se to lepo vidi, ali do ovde je došlo negde, baš ono, koliko mislim da treba, ne valja ni mnogo da ima. Izbaci ga, nemam pojma. Evo da ga čujete malo, mislim da ni ja da vam čuo. Probozao sam ga si noć, ovo je bukvalno dan posle puta oko Evrope, ne znam kada će da izađe klip, ali dan posle puta s Evrope, šta sam prvo uradio, odmah sam polio BMW da ga provozam. Ja, ono, nisam mogu da odolim. Palimo ga da čujemo zajedno, nismo dali. E, zaboravio sam da vam kažem, sve šest svećice sam stavio nove, promenio sam mu, jer valja se. Ne znam kad su zadnji put menjene, čak mislim da su i fabričke, i onda benzinac je to što da ne, šest svećice. I onda sve stavke, sad mi padu još stvari koje vam nisam rekao, malo mi treba auspuh da se pecne, nije lepo izvaren, ali ono okej je, samo da se sredite neke stvari, naručio sam pletenu granu, to će da vidite. Ima tako dosta stvari koje su sitnice, a nisam vam rekao, tako da sve ću uspud da vam pričam šta i kako. Pičimo sad na registraciju da vidimo koliko košta. Sad sam baš ubacio transmiter i on eto i meri je za ovo, 13.8 mu je punjen.
13.7, 13.8. To je okej, okay. Nije strašno skoro 14. Ali hoću eto da ga svežim da skroz lepo puni jer on ima i krovi ovo i ono, ima potrošači veliki kad mu pališ, zna da bude. Neću sad da mu arčim akumulator bez ovoga. Da mu proverimo pritisak u gume, dugo nije vožen, pa da vidimo o čemu se radi. A pre toga da roknemo jedan story, ko pogodi cenu registracije dobija pozu klipu, ide na tehnički. E sad pozdravit ću sve prijatelje koji budu imali sreće. Da vidimo pritisak, da li ispustio nešto, dva. Pa toliko je bilo negdje, 2-2 otprilike. A stojale su 40 dana, nisu mrdana. Neka ga tako. Imamo stale da proverimo i pičimo na tehnički. Moram ga malo i špricamo, sramota da idemo na tehnički ovako prljavi. U planu mi je isto da mu stavim tvrdi krov. Od ozgo sad ide zima. Je sad lepo vreme, brate, volena nigde. Da staviš, brate, zimske gume, ono udari ovako lepo vreme. Varljivo dosta, ali svakako ja mora da uzmem zimske gume. Ćete vidite felne. Felne mi se isto jako sviđaju, lepše su od ove po meni. Ali svakako i jedne i druge menjam za sljedeću godinu, jer hoću neke BBS, imam već u glavu koje za letnji, a za zimski ćemo da vidimo šta će se nađe, ali ove su baš lepe, će da vidite polako. Pičimo ga tamo ka tehnički, da vidimo ko će prijatelji da pogodi i ko će dobio vrednu nagradu. Pozdrav kod Aleksića Mota u klipu. S druge strane, promijenio je odaziv na gas. Nema da neće da povuče ili tipa kad ga ti uleniš. Znaš šta se dešavalo? Kad mu ti sad teraš, na primjer ovo koga ja teram, umrtvim ga baš na mali gas, da jedva ide. Daš mu gas, on nema da vuče. Sad on je okej, vuče više, on je na 2000 obrtaja benzina, dok on uđe u obrtaj. Ali za zaloga je dosta to. Taj vazduh više nema. Mislio sam da idu svećice, za meni sve šest svećice i dalje se javljaju isti problem. I onda smo otišli, brat je našao problem. Kaže, usisna grana, vazduh i sve to. I na kraj je to sad rešeno. Nadam se da će to sve okej sada služi, nemam neke nus pojave. I baš lepo zna sad da povuče. Ja sam prezadovoljan što se tiče svega. Pičimo na registraciju. Sad smo bili za gume prvo da pitamo, pre tehničkog. I evo da vam prinesem dok nisam zabravio. Hankook, mislim da mi se najviše isplate. Realno mogu da uzem neke bolje, baš da uzem najbolje, kaži ga. Dunlop, Michelinovo ono, ali skuplje su mi po 5000 po gumu. Znači 20.000 bi dao više, a kakve su ove zime i za cabrio, koliko ću ja realno toliko da vozim cabrio. Gledamo sad realne stvari, kakve su zime i sve to, koliko je moja potreba za tu najbolju gumu. Realno nije baš prekomerna, ako mi baš toliko zatreba ne pomaže ni najbolja guma. Sve treba lanci. E sad, Hankook mislim će lepo da mi izgura, svi ga hvale. Jeste da je ovo veća klasa, ali i on je u premium klasu sa Michelin. Sa sve te klase guma je on isto u rang. A mislim da će da mi ekstra vrši posao čak i možda i jeftinije guma mi je završila posao. Ali hoću, eto, čisto kupim taj set gume i da ne menjam. Znači da ostavim te gume i da izguram dok se voze se. Da ne menjam gume na 2-3 sezone, da kažem, ej brate, ne drži mi dobro. A i realno da probam za dalje. Ako se dobro pokaže, uzivamo i na zastavu Hankook, to će bude gas. Pošto na zastavu čak Michelin u te dimenzije ne možda znaš. I to sam stavio 14-ice, pogotovo sad 13-icu da uzem. To pa tek, nema ništa to. Još ne stigao na tehnički za pola sat mi kreće, vrate, a ja sam od tehnički 6 km. Jurim tamo da stignem, a umeđu vremenu završavam gume tamo, vamo. Rekao vam, Hankook će najverovatnije biti. Sad ću to da vidimo, a umeđu vremenu sam svrtio kod prijatelja, dao mi ova dva džeka za štopke, nazad su mi jedan zeza, mislim da oba zezaju, oba, jer svako ko vozi to zna, brate, žička za masu, brate, izgori tamo i napravi problem, ili ne bi to neka druga, ali najčešće masa. I onda izvodi ljudi direktno na štopku tamo ga stave, gde žica treba da ide. E, ja sad hoću da vratim te sve žice i sečem, zalepim ove šest i neka idu jedna s drugu. To je priprema za led štopke, umeđu vremenu jurim gume, pa idem na tehnički. Ne znam šta ću pre, ali hoću sve završiti jedan trošak kad sam došao ovde i kad sam razvio vreme za nas za to da izjurim to sve, da naručim da mi stignu gume, do tad felne lepo će da vidite kako sam ih spremio i pičimo da ih postavljamo. Sad na tehnički pa će da vidimo ko je pogodio i koliko izašla registracija za 3.0. Sad kad sam bio na tehnički pogodao oko gepek, našao sam ovo. To je ovaj deo, to je to klapno koje se vrti, ne smeta ko se vrti, mora da ima klik, ck, ck.
Znači, opruga neka treba da ide, a ovde ne ide. To je taj stari deo koji, verovali vi ili ne, košta 15.000 novu, čak i više. Mi smo ga uzeli za tako nešto 15, ali inače, original, ko zna koliko je, ovo je jako dobra marka, ne znam koja je tačno bila, kad sam stavio, i imale su neke kao zamenski to, za 8.000, ja rekao, aj kad dajem 8, ću da dam još 5-6 i da ne razmišljam, da mi se desi opet ovo isto, da me jebe tamo nekdo sput i da mi troši, ne isplati se. Sad smo završili registraciju, registracija 65.000, sad će vidimo ko je pogodio sve, da ga pozdravimo. 65 i plus sam pogodio polisu 267, ali bez polisu samo registracija 65.000, jel ti koliko dođe to u evri? 550 evra, nije malo uopšte. Da vidimo od braćurde ko je pogodio. Prvi koga je cepio munja 65.000 je promašio brat za 200 dinara, svakom u čast. Znači će, ono, pozdravimo ljudi i vrati koji su do 50 evra napravili razliku. Evo, brat, pozdrav za Radi Vojević koji je rekao 500 evra, svaka čast, brate. 60k plus tehnički, evo, brat ga dobro pogodio, bilo je 58 plus tehnički, znači 59, tako nešto, plus 65 izašao. Bravo, pozdrav za Milana Stojanovića. 50-60, aj brate, mnogo si rekao ti raspon, brate. Plus 5 da ti ja dam, znaš, ne ide, brate. Evo, brate, Velja Dimi, svaka čast, brate. 60-70, bravo, Đole, brate. Aleksandar Mičko, svaka čast, brate. 63-500. Danilo M08, svaka čast, brate. Nema, ovde je retko ko, evo, na primjer, trenirao ko Deniro, svaka čast, pozdrav za tebe, brate. Nema, mnogo ljudi su pogodio Jovica GTC. Ljudi su jako varirali, od 300 do 1000 evra, brate. Gde, 34.000, ja bi bio presrećen. Ja bi, brate, ono u kafanu išao sada. Sad idem, brate, doma. Da odmaram, jer ovo je neistrživo. Naručio sam i gume, Hankook. 400 evra tu i 550.000 evra za dan je BMW potrošio. Još nismo gotovi, tek smo počeli, prijatelji. Skinuta su komplet sedišta, trebalo bi ovde da se radi neka renoviracija, ali to je sad skinuto, idemo da odnesemo sedišta dalje. Bili smo puni do sad, bili su tu sedišta za BMW, ostavili smo ih. Sad ćemo da pokupimo felne, nije tema za BMW to sve, ali eto čisto da vidite felne za zimski set, za zastavu koji će da budu. Sedišta su odnešena na presvačenje i mislim da će to svuda ispadne, čekamo to presvačenje, a mi ćemo za to vreme druge stvari o BMW da radimo. Evo koje su felne stigle, nisu neke preterano, znači ono da su kao, što ja imam. Njuveni su baš, ne znam ja šta, ali su rondelovi jako kvalitetni, jako mu daje lep izgled, iskreno da budemo sad. Dobijamo jako slične felne, za 3 puta manje pare, ali verovatno i manji kvalitet, nisam vozio ove, ne znam kakve su i šta su, probat ćemo, vidjet ćemo. Gume sam dobio solidne, ali verovatno ću da ih prodam, ako među vremenu nisam, slobodno se javi tako treba nekom 14-ice, jer gume su stvarno dobre, ali... To da je baš dobro, brate, ne bi mogla se tera, koje su Tigar? Evo ću neku premium marku da mu stavim, skroz nepotrebno za ove naše zime, ali ko zna gde će mene sve zime da nanesu i šta će sve da se izdešava, po koje planine ću ja da idem, to ćete tek da vidite. Samim tim, treba će mi neka premium guma, a ovo ću da prodam, ako već nisam. E, sad kreću polako radovi. Očišćeno je to, sedišta su gotova, sad treba da mi stignu sedišta. I ovdje može lepo se radi, motorče treba zamenim u nosu, začevo i što se tiče interijera, to bi bilo to za sad. Imam u planu još neke stvari, ali ovo su glavne stvari koje treba da se reše. Ovdje sam spremio ovi džekovi, to sve, i ovo sam uzeo za vodu. Samo čep sam zaboravio da uzem od prijatelja. Što imamo problem sa senzorom za, to jest plovak unutra. Neka ga to tu, evo mi ga, uzeo sam za zimu ove zevancije i za filter ulja, treba ulje da mi stigne i da odradimo servis. Pre toga ćemo da odradimo i da zamenimo filter kabine. On se na E46 lako menja, mada na sva kola treba da bude pristupačno. To je napravljeno tu odmah kod kabinu. Ujebate što je prošli na njega. Pa dobro, nije baš nešto katastrofa, ali sad će vidjeti u odnosu na nov. I odlučujem se pre, uzimam VIX, da uzimam neki skupi filter od 2-3000, bolje mi je da uzmem filter vazduh 1000 nara. Filter ko filter ima ulogu, brate, da sunđer, znači to je to, da zaštiti od ovo. I bolje da ga menjam na svaku zamenu ulja, na 10.000, nego ko ljudi na 20.000 što menjaju. I ne bude to to. Ja sam uzeo ovaj odmah i odmah će da bude drugše. Što se tiče toga i to redovno, mislim generalno sve menja što se tiče malog servisa,
ali sam odlučio da ne menjam filter goriva, jer se on uglavnom menja na 20.000. Ču da sačekam do sledeći servis, na sledeći opet menjamo sve. E sad je poenta što ovde mi nemao filter vazduha klasičan, nego moramo ovaj da skinemo na šelnu. Evo vam razlika, imamo set za čišćenje filtera vazduha, to ovo ko sad izgleda će, vidite kada ga očistimo, kako će to izgleda, vidite koliko vam tu... Ne možda ni da vidite, mrak dođe, a sad ću da vam zasvetlim, da vidite o čemu se radi. Vidite kako navata on tu prašinu po ti rubovi, onda je tu najbitnije. Ljudi su mi rekli kad sam ga bio postavljao, kad ga podmazujem, da najbitnije tu, kroz ti rubovi, jer se tu najviše hvata prašina. Da ga podmažem, ali sad pre toga imamo čišćenje prvo. Skidamo sad filter za vazduh od ovu šelnu i skidamo celo ovo kućište da bi dospeli do alternatora, evo ga tu, koji treba da se remontuje. Trenutno negde punjenje na 13.5. Nema da rimujete, ko rimuje je zao čovek, a pre toga da radimo ove neke finese, da očistimo lepo filter vazduha. Ulje mi stiže, koje nećemo sad odmah ulje, evo ga. Filterčina. Za vas će bude odmah u klipu, ali stvari u tome da čekamo 1060 shell koji će da stigne brzo. Treba i fene da rešimo za zimu, vidite oko koje je sunčano vreme da ne znaš koje gume da staviš, da li letnje, da li zimske, ali čišćenje filtera možda krene. Ovdje imamo sredstvo za podmazivanje, ovo smo koristili, i sredstvo za čišćenje. To još nismo koristili jer je bio nov i ovo je prvo čišćenje za sad. Evo, brate, ja ga otkačio da. Sad će vidimo kakva je situacija, ali video sam kroz ovu kesicu, čisto malo baci pogled kako se koristi ovo. Čistiš ga, ali ne možeš da naneseš ovaj dok ne bude skroz suv filter i kao 24 sata treba da prođe. Sad će vidimo kakvo je sredstvo, koliko ga mokri, koliko treba. Jer da bi lepo naneli ulje koja je fora, koja je mokar filtr, ne sme da se to tako radi. Sad će vidimo kako je ovo sredstvo. Lijelo nosio nešto. Lijelo, šta je bravo, kolika soda, šta je? Jako je sredstvo, daš kako... Ko akumulator kad oksidira, vrate, ono. Ista situacija se desila ovde. Znači, morate da isprskate ovako, vi kad prsnete jedno tri stavke prsnete, pa na svake tri poprsnete. E sad ja nemam pojma dakle sam krenuo i gde se treba završi, ali otprilike pamtim koliko je krug. Poprskate s ovaj, s ovo sredstvo, ne znam tačno za šta, ja ga baš i ne štedim zato što ovde ima realno nju za jedno 10 pranja. Vi ga perate na 10.000 km, znači... 100.000 km jedan sprej, neka gura, vrati, 50.000, ja sam zadovoljan. Nisu nešto skupi, 30 evra, toliko vam je filter najobičniji, najsunđerasti. Evo, mogu sam po vodu, znam, po ovu šipku, pa da napravim krug, ali nema veze. Ore samo da isprskate s ovaj sprej, ja sam tu isprskao. E sad, pustite jedno 15 minuta da se ovo uhvati sredstvo. Terate ga na česmu, na neku vodu, da očistite i morate i to da se čekate da se osuši, pa tek tad... Ako imate filtr koji je na uljnu bazu, da ga lepo sva rebra namažete, ako ne, samo čekajte se suši. Ovi su najčešće ovako vi moji na uljnu bazu, tako da idemo da ga stavimo da se sačeka 10 minuta i da ga operemo. Do tad skidamo dalje, da razvrtim ajde ovo kućište da mi ne smeta, da bi prišli do dalje dešavanja, da ne gubimo vreme dok se to lepo suši, tačnije dok upija ovaj air cleaner. Pošto ovaj vamo šraf nepristupačan, prvo ću da skinem ovo crevo ovde, da bi mogo lakše da priđem da mi ne ostane tamo ovo, ova matica, vrate. Evo ga, crevo skinuto i njega treba da prebrišemo malo da očistimo. Crevo je skinuto, sad je lakše da se skine ovo kućište, ali već je vreme prošlo, treba da idemo da obrišemo filtr vazduha da bi se što pre osušio da bi naneli ulje. Bukvalno se samo pusti na vodu i opere lepo. To je ceo proces, gledaj šta izlazi prašina, koliko jako ovo sredstvo. Nisam verovao da voda ovoliko može da skine u kombinaciji s ovo sredstvo, gledaj, već kreće se beli. Treba da ga perete dok ne pokupi neku sivu boju, nemam pojma, to bi trebalo da je ova boja. Ja sam zadovoljan kako je očišćen. Nisam verovao, rekao šta ću se ono da isprskam i da ovo, ali dobro je sredstvo. I morate da ga stavite da se dobro suši, mi ćemo da ga stavimo sad na sunce, pošto trenutno ima sunca. Taman kad smo skinuli sve ovo, dok se suši filter, izvučen je alternator, tu je odmah, ispod toga, tako da, evo je klemica za plus, alternator je otkačen, ide sad na remont, da se vidi šta kako, da mu se pojača punjenje. Nikad nisi imao problem i da stane bez struju slično, ali s obzirom da mu je padalo sve od servo ulje, ovde, verovatno nešto su ga
skecali unutra. Od toliko se vidio na koliko je on masa. 13,5 je bilo negde punio 13,7. Hoću da ga povećam na 14 kusur. Da sve to bude kako valja. Da očistimo sve tu, da rešimo. Jedino pod haubu što će da nam ostane za sad, da se ovde skine filter ulja i da se zameni ulje. To čekamo, ali da ne gubimo vreme. Rešavamo, brate, šta imamo dati trenutak. Nosimo alternator i idemo po sedište da vidite kako je to zajebano ispalo. Krenuli smo, drugari, znači štrokavi za Leskovac. Na šta se desi? Na onu bocu što sam uzeo. Sad mi procure BMW, brate, samo vidim antifrizu, to sam ma rekao, da li je normalno be, brate? Rekao ulje, znaš, gusto. Rekao, da li je normalno be, diktovao sam ga, da li je opet pustio od ozdo karteri te gluposti. Kad javim crveno, rekao antifriz. I treba da uzem sad plavi antifriz, ali nedelja, djavola. Da uzem sutra plavi antifriz kad idem po alternator da remontujem, ne mogu ni sad da ga izremontujem, ali idem svakako za sedišta. I onda ću da kupim sad sedišta, sutra remontujem alternator, uzimam za antifriz, uzimam zaptivke, ceo set onaj. Da, kad menjam tu bocu, ima nek, oni kružići kod diktuzi, ali gumeni, gde diktuje sve to, da to prediktujem, da nemam problem više s taj antifriz, znači, jebajem 54 koliko je slinav, znači, rešiš mulje, procuri antifriz. Takav je, ali to je, brate, fabrička stvar koju sam ja imao odno problem s to, onaj plovak je bio u problem, tamo, vamo, i ajde, ljudi mi kažu, ne menjaj to ovo, ono. I sad sam rešio da mi ne bi palio onu lampicu, da me promenim, i eto, kroz sad dotraja. Propusti antifriz, ali nema vez, idemo po sedišta da vidimo kako su ispala, motor čisto treba da rešimo, da mi radi suzačevo sedište napred nazad. Sa polip, drugari, niste ga ugledali odavno, ali brate, tu možda utovarimo ceo E46, brate, i još i dan za delovi. Stigao sedište, sad će da vidite šta se to dešava, stigli smo kod brata Belija, a sad će da vidite ovu mašinu, to niste videli, čisto mala stvar, a evo sedišta su rešena, nisam celo odradio, da ne bi izašao, brate, 1000 evra sedište. Ovo je rađeno kod Branka Begović, imate ovde Begović Interiers, slobodno pogledajte sve preporuke. Znači, presvukao sam sve što je malo te pukotine i to sve, možda malo da se očisti ovo sedište, možda je malo i loši izgleda pod belo, ali evo tipa, ovo parče je menjeno skroz, ovo je staro. E sad, tu se malo razlikuje, je bi ga novo i staro. Zamenjene su te glavne komponente koje su trebale. Sedište je razmontirano i namontirano. Sad ću li nije dosta izgleda, sad će da vidite i drugu ubačeno u poli. Pre toga, da vidite vi o čemu se ovde radi projekat koji je započet. Možda nekad budete vidjeli snimci toga kako to ide. Ali u pitanju je 4.4 i Z39. Če da vidite posle sad se farba ovde i lepi se. Pa ćemo da otvorimo haubu. A do tada, da vidite i drugo sedište. Ovaj deo mi je bio izgoren s cigaru, odatle je menjano. Ovaj sa strane, dosta su stali i stari delovi revozačeva je bilo u bolje stanje, ali sad sve kad se sabere i kad se oduzme, ja sam zadovoljan sa sedištima. I sad ćemo polako da sklopimo ceo interijer, kako će to da izgleda, vidjet ćete kada odemo kući, kad nabacimo sedišta. Idemo, V8 Mahinen, ovde imate, brate, ovo hladnjače za ulje. Ima to dosta stvari koje su rađene, sad ne možemo na brzini, nije ta tema. Fora je za E46 da ispravite sve, da ne traje klip predugo, ali mala zanimljiva stvar koju možda vidite. Driftovica koja će baš jaka da bude, tek su sad pripremljeni, tek će sad prvi put izađe na stazu. Ozbiljan i body kit sa strane i sve. Znači, to su tek prototipi. Naprimer, možda vidite ovaj izum s ove cevi plastične, jer treba dodatno hlađenje pozadi. Dva hladnjaka trenutno roka. To je trenutno ovakva situacija. Možda će vremenom da se menjaju dosta stvari, ali dosta je uloženo i truda i rada. A tek je krenuto. Ozbiljno će stvar ovde biti. Da vidite vi kako se ovo čuje. Sad ćemo možda da ga upalimo da vidite kakva je to mašina. Jebati pumpe, 50 se upališe. Izbačuje je na moj odleti negde. Kako radi, vrat. Ko sat. Da čujete kako radi. Tako se čuje V8, brate. Čuje Lada. Ovdje se pali, ali ne gasi se ovdje. Nemam pojma ko ove driftovice, nećemo da ga više mučimo ladanje, ali vidjeli ste, čuli ste. Novi update, motorčići u sedište rade, to smo si noć provjerili. I ovo što je nedelja bila, rekoh vam,
morao sam doći sada i da rešim tu elektroniku u sedište, to je ostavljeno da se ne rastura odmah ovo ono, da vidimo prioriteti koji su bili, to je bio alternator. Alternator mi je remontovan i tu je, ja mislim, zamenjen regler, ko su mi rekli, i trebalo bi da je to to, izmerili su ga 14,5 puni, a sad ako ne puni, moguće da je nešto drugo. Da možda ima neki kontakt, nešto na onaj klemicu na alternatora, ali mislim da je sve to dobro bilo i da sad kad je zamenjen regler, da će da bude sve to super. Što se tiče toga, i onda možemo da ga upalimo, da mu istočimo vodu, i kupio sam zaptivke da zaptivujemo sve što se tiče vode. I kad to uradimo, plavi antifriz je kupljen, da mu natočimo vodu, da očistimo to što se tiče antifriza, da ne curi, da ne pali grešku za vodu. Čepići sam sad uzeo od prijatelja i možemo napred da ga završavamo. Sutra treba tamo nulje da mi stigne, danas možemo da sklopimo sve ostale stvari. Sad ćemo idemo da podmažemo filter, da vraćamo jedno po jedno filter za vazduh, alternator itd. itd. I već dosta stvari su rešene. Nema on pored toga neki veći kvarovi dodatno. To je što se tiče mehaničkih otprilike, možda to neke male stvari, ali ispravan je auto, sve je ostalo dobro, trap, kočnici i slično. Sad će da krenu ulepšavanje nakon održavanja i popravke. Idemo da uljimo filter. Sad ćemo da ga nauljimo, ovde moramo na svaku recku lagano. Prošli put nisam znao, samo sam prošao tako na par mesta. Sada znamo, znači na greškama se muči. Zato vi nemoj da se mučite, vidite kako to ide. I odmah na početku znate, brate, od pravog profesionalca pravi podmazivač Aleksić Moto. Mlada nada podmazivanja. Nikako na suvo, nikako. Moramo sipamo ovo gusto, ovo je mnogo gusto. Znači, toliko je gusto da se zalepilo na poleđine ovoga. Sad ćemo mi da mu roknemo malo, ne znam koliko će trebati, ali nećemo štedeti da bi filter dugo trajao. Mućkate malo ovo ono, napravite neki shake i krećemo. Uzimamo po svakom rubu. Malo po malo, već je propalo. A ja sam se malo zajebao jer trebam da uhvatim ko pametan čovek i da iskoristim ovo sivo da znam da mi bude orijentir da sam odatno krenuo. To ćemo sad da prebacimo na to i krećete samo između svakog ruba, to namažete. Šta sve ja radim, brate, neka cura bi sad rekla i jebote BMW i tvoje srce leteno. 2 hours later. Nauljivanje završeno, evo ga još ovaj, taman sam usipao koliko treba. Sad vraćamo filter i on je ovako izgleda podmazan, znači ono. Čak i unutra je ovo što koliko je gusto, gled, što sam držao. Ali to je to, bitno da je filter podmazan, neka ga malo neko odstoji. Mi za to vreme vraćamo alternator, nameštamo sve, ubacujemo filter vazduha, ostaje nam sad filter ulja i ulje da se zameni, a do tad ćemo da proverimo taman punjenje i da zamenimo antifriz, uzeo sam onaj plavi, videli ste, i da zamenimo onu bocu. Zamenjen je alternator, ali još nisam teo da stavljam kućište i to sve da pokrivam. Evo ga ono očišćeno spremno, samo neću da ga stavljam iz razloga zato što curi voda. A, kad smo dole otišli, videli smo na još jedno mesto, ne znam da ovo vidite odavde. Sad se spustimo iz kanala. Usrećili smo se, ne curi samo na još jedno, na jedno. Evo ga, vidite šta je meni napravio od antifrize. Evo ga, tu na kućište termostata curi, ne mogu da zavučem da vidite kakve to, ali moramo sad kućište da kupimo. I evo ga ovde ide curi od ovu bocu, što sam pričao. Drugo mesta creva sva sam minjao koja su trebala, ne znam da curi negde, mislim da će vodom bude kraj što se tiče antifriza i curenje, znači neću više da ga menjam. Samo taj termostat sam menjao i sad mora da menjam i kućište. Kad sam kupovao termostat, kad sam ga doterao, nije teo temperaturu da digne, kasvetno, i ja sam morao da kupim termostat, ali nisam menjao kućište, nije bilo problema, ali evo sad je popustila te plastika i onda moramo da kupimo i kućište i termostat, to je što je. I ovo ćemo da prediktujemo staru, sad će da istočimo antifriz sve. Moramo da idemo u susedni grad jer u Lebane nema kućište za termostat, pogotovo za BMW 46-30. I moramo sami da odemo sad u drugi grad da kupimo delove. Tamo, vamo, brate, danas dva puta idem, ali to je što je, ne mogu da utičem. Uzet će termostat i kućište termostata, sad ćemo mali unboxing da napravimo, da vidimo da li je to taj deo. To je to, bukvalno samo se na šafi, sve je prediktovano, meni je ova plastika počela da pusta i verovatno tu negdje na neku plastiku pusta vodu. Da li to to? To je
Ćemo sad da vidimo na lakši ili na teži način. I ovo se menja. Uzeli smo ovaj i čep, jer ona je moja popustila ova gumica ovde što ide. I to sve sad menjamo. Nije curio, ali ovo je sve suvo, tako da zaptivke za sad nećemo, pa ako procuri će menjamo šta se radi. A mana montiramo bocu i skontamo da ona nema, vidite, tu treba da ima ovo za ovo crevo za vodu, ali brate nema. I samim tim mi moramo opet za leskovac, ali nećemo sad. Odmaram više da za današnji dan je dosta i da naručimo deo. Da nam stigne za sutra, zdravlja Bože, da dođe ovaj deo. I da odradimo tamani servis, stiže nam i ulje, ali moramo celu bocu da kupimo, ako je uopšte nađemo. Jer eto vidite da ima specifično sad dodatno crevo, nisam znao, nisam obratio pažnju, nisam video tek sad. Ljudi, ovde je zamenjena ova boca. Šta smo još radili, alternator smo vratili, sve super, on puni dobro, sad ćemo zajedno isto to da proverimo. Vraćamo filter vazduha, ovo mora da ispraznim i što se tiče haube da je zatvorimo privremeno. Sad da se vratimo na to da stavljamo filter vazduha i ulje treba da promenim. I da proverimo opet punjenje sa vama, da vidimo da li curi od ispod, istočimo ovo da bi sipali novo. Idemo jedno po jedno, vraćamo ovaj filter vazduh. Pod haubu je sve završeno, filter podmazan, rešeno. Sad je li onda se promeni filter ulja i ulje. Pre toga da ga zagrejemo, proverimo alternator, proverimo da li pusta negde voda. Sad ćemo da vidimo kakva je situacija. Da vidimo o čemu se radi ovde. Punjenje 14.7, ovoga preteruje već 14.6, 14.7, 14.6.7, 6.7, 6.7. To je stvar u tome, još vazduh prebaci on struju pozadi tamo vamo, tako da alternator je sad odličan. Jedna stvar manje, servis je rešen. Idemo u kanale, vidimo šta se dešava od ispod i polako da ispustamo ulje. Pre toga dok auto radi, malo da isprskamo, da ne trošimo struju na suvog, da ispraznimo ovo leti set, da prska, brate. Mora da ispraznimo ovaj leti set, da bi si pali ovo za zimu, da ne prsne. Izduvavamo s kompresor ovo, pa da vidimo da li će nam nastanu nove kapljice. I da vas, gledajte mi kako je sad ovo suvo, da ima nešto malo kao. Ali ovde sećate se koliko je ulje imalo, sad što se tiče toga ja sam zadovoljan, nema da pusta ulje, e sad ide pravi test da li troši ulje ili ne, kad mu isipem ovo, isipem 10/10, znači on je ovde suho varut sad, samo da ga očistimo ovde. Termostat drži temperatura je na pola, tako da sve to što smo menjali je super, sad opet silazimo dole, zagrejao je, malo da mu damo gas pod pritisak da vidimo. Malo ću ga držiti na 2000 obrtaja i da vidimo da li će da pusti negde vodu. Pod pritisak je malo drugačije. Taman ulje idemo da menjamo pa ćemo da vidimo na čemu smo što se tiče vode i boci. Deluje sve suvo. Ja ne vidim nigde da je pustio vodu, ali o tom potom nećemo još da sudimo. Mučan je on i pokvaran što se tiče tih stvari. Ali idemo sad na drugu stavku da ispustimo ulje pa ćemo tokom vožnju da provjeravamo i vodu. Ispustamo ulje sad. Šta sam ja ovo uzeo? Ne vidi sebe, brate, brojke. Šta je, ovo sam na pamet nešto za 17. Pa 17 je treba da bude, ako nije 16. Daj da probamo 16. Ma nije 16, bez znam, bez 17. Ne zgodim ovde da priđem, brate, ću se sapnem u drugu stolicu. To mu je, zašto sumnjam u sebe, to mi nije jasno. Sad će krene ulje, ne mogu od nezgodna pozicija da istačam ovde i da utačam. Ujebem u majku. Gledaj šta mi napravio duskiricu. Pa što tako bre, druže moj, što me napadaš? Ja koliko sam nezgodno stao na kanalu, brate, da sam se ispolivao uljem. Što ga ovamo nagura volko, navikao sam na zastavu, gde mu dođe šaf i onda izbavio. Jao, šta napravi. Navikao sam dođe tu šaf u sredinu, gledaj ovde kao, ne mogu da povatam sve. Lala. I onda na dole krene ovo, ide na ovamo, brate. Lala, ću prebem stvari, patike, sve živo. Idem gore da otpustim čep i da promenimo filter za ulje, da malo udari na pritisak na dole, da otvoriš čep i odnovo, brate, jače krene na dole. Da mu zabijemo vazduh na dole, jer je sad zavakumirano. Rešavamo to, nego mora da dođe do nivo gde mogu da ostavim kantu, ako uopšte mogu, mada sto ću mrdnem, ću ga napravim. I da ispustam ulje polako iz filter i da sipujemo drugo.
Skidemo sad filter ulja. Onda. Za menjanje filter, samo kude je star, nemam pojma, ali nebitno, ne mogu sad da tražim. Evega. Ja, koji zove sad? Evega filter, zamenili smo filter još ulje da promenimo. Da sipemo ulje i može se pali. Kaka levak sam napravio. 1060 čelovo sipujem pa ćemo da vidimo test. Uskoro idemo za BG da odradimo izduv i još neke zebancije. Pa ćemo da vidimo na česmu smo i o česmu se radi s ovo ulje. Evo možda vidite gustinu ovako. Malo je gušće, ali kažu da se najbolje pokazalo na ovaj motor. Zato što ima neki fabričku falinku s te neke karike. Umjesto da ide iz tri dela, on ide iz jednu kako već, nemam pojma. I zbog toga ima problem sa potrošnjom ulja svaki M54. Tako kažu iskreni ljudi, a ne iskreni kažu, brate, ni grama. Mi smo imali onu neku potrošnju popriličnu sa 530, ali to je previše retko, auto je prešao 340.000 km na sat. Koliko je prešao, ja nemam pojma, nemam blage veze. Samim tim, mora gušće ulje. Jeste da on propisa na 530, ali kad je bio nov, sad je daleko novog. Ali pravimo ga da bude nov. Treba ako 6,5 da stane, ali sad treba da povuči u filter ulja, pa tako da ne smemo da ga punimo mnogo, jer će brzo da dođe do maksimuma. Ovo je baš nezgodna kanta da vidim koliko sipa. Evo sad su stigli fele na red da se prelepe. Gde su mi bez stikeri, be brat? Evo ću. Da prelepimo stikeri jer su vi stari. Ovi, a nama trebaju ovi. E, došlo je dođe da se očiste lepo. I da se spreme, pogledajte vi šta je Vana uradio. Sve preporuke za servis Vana Vrčin, pogledajte svi na Google, kucate, evo to vam slika njegovog servisa. Što se tiče felni, CNC, obradi, svega, možete se ogledati na njih, mnogo jake fabrike da budu. Sada idemo, gume nam treba sve stignu, jedno po jedno rešavamo i BMW se sklapa. I stigla je još jedna jako opasna stavka, možda i najjača stavka, mislim ne možda, za sad najjača stavka, da li će da bude nadalje, propratite ovaj klip. Ali ovo je nešto neverovatno. Pletene grane, druže. Znate li vi šta je ovo? Ako što možda vidite, pogledajte vi kvalitet varova. Još voda da vidite u ruku kako to izgleda, koliko je to kvalitet. Pa vi biste rekli, pa ovo je neverovatno. Ovo je prosto neverovatno. Ovdje imate za lambda sonde, mislim da je to to. Dobio sam i diktung neki, još neke stvari, ali ovo je glavna stvar, ova je jedna grana, još jedna od šrafi se. Tu ja mislim da se šrafi Lamden Sonden. Samo sekunde, regulation za gorivo. Ovo, isto kvalitet, drugari sve. Tu će se šrafi na izduvnu granu jedna za 3 cilindra. I još jedna za 3 cilindra, ali nemate vi osjećaj taj kad vi ovo držite u ruke, da vidite vi koji je ovo kvalitet. Imate ovdje i pločicu njihovu, Skimmed Mine, to je to, od njih sam uzeo, znači ovo negdje izlazi sa još jednu stavku što sam uzeo, oko 500 evra, plus carina tamo vamo. Imate ovdje za Lamden Sonden, tako da ovo kad se stavi ima da se čuje bolesno. Sad idemo to da ugradimo i da vidimo kada će razlika da bude, mislim da će to da bude preglasno za moj ukus, pa ćemo da prepravljamo neke stvari i da ubacimo neki topovi, idemo na put, pa ćemo to da prepravljamo dosta izdu, ali ovo kad stavimo, ovo više nema menjanja jer je ovo najjača stav koju možda imamo. Što se tiče benzinca, drugari. Malo se komplikuje, drugari. Na izduvnu granu imate ovdje sitne šrafove, ne znam da li vidite. Teško je malo to da se odvije i nemamo adekvatan alat da priđemo. Baš je nepristupačno, pa ćemo sad da vidimo šta da radimo. Privremeno dostavimo to. Samo menjamo raspored, idemo da probamo BMW da vidimo da li će da pusti negdje antifriz, to jest vodu. Od ozdo, jer sad malo više ima voda nego antifriz i odmah ćemo to da ispustimo i da mu sipemo plavi antifriz. Felne su spremne da idu da se nose, da se postavljaju na BMW. Jedva čekam kako će izgleda, samo sam malo promenio, zalepio sam ovi stikeri kod braću. Stikeri niš, znači obavezno posetite, da li vam treba 320D M3 ili ovakvi stikeri, šta god. Instagram stikeri da vas gospođe zapraćuju. Imate sve kod njih, šala na stranu, momci rade ekstra. Generalno sve što se tiče nalepnice, sve to kod njih uzimam, eto, kog to interesuje da zna odakle ja dobavljam. A brat sam uzima kvalitetne stvari. Evo ih i gume kupljene, 57.000 dinara. Nadam se da će kvalitet da opravda cenu. Od DOT, 39. nedelja 2022. Znači skoro iz 2023. To nisam znao. Malo me tu okratili, ali nema veze. Guma je nova, šare, sve u fulu. Samo me ovo malo bunilo. Koletnja guma dođe su
šaru u sredinu svi kanali, ali svi hvale ove gume Hankook, kažu da su premium i u dobrom kvalitetu, a mi ćemo to iz prve ruke da dokažemo u narednim klipovima. Idemo da ih oteramo i da stavimo nove felne, da vidimo kako to leži na BMW i kako se ponašaju ove gume. Čisto jedan mali test. Evo sad idemo da nameštamo felne. Evo čisto da vidite razliku prednje i zadnja, koliko mu lepše stoji ova asfalcevina, ovu boju i sve. Ovaj ima crne boje pa ga malo i zatvara. Sad će da vidimo kako to izgleda kad ga sve sredimo. Stavio sam felne, drugari, ja ne mogu da vam opišem kako pliva nove gume. Sve smo izbalansirali i stavili druge felne, ali kako ovo izgleda, to ćete sada vidjeti, možda ga prsnemo, a do tad da prođemo kroz ove tri krivine, čisto da vidimo, ma, već vidim, znači, bukvalno, ono, toliko sam prošao i loše i dobre gume da odmah sam video kad smo seli, ja mogu zamislim koji će posneg da bude. Ja realno na bolju gumu nikako, vozio sam na Michelin na leto, ali nije bilo u ovo stanje, bila je na pola. Ova je nova Hankook, isto tu negde u rangsu. Slične su, male su razlike, ali evo malo voda da bilo, to će pobegne. O, brate, drži, drži ko zavaren. Guma, znači slobodno mogu da kažem, 10-10 za sad će da vidimo da li je velika dugotrajnost i kako, kako se ponaša pod neki jači uslovi, ali evo, teramo ga po ovo sve. Ekstra se ponaša, ekstra, ja sam prezadovoljan, znači, čak i prevazišlo moje očekivanje, nisam se nadao, iskreno. Doduše, ja nemam šta ni loše da kažem ni za Riken, ljudi hejtuju dosta, ej, brate, Riken guma, ovo, ono. Jeste da su vune možda se poredi, da ja bilo šta ako bi rekao Riken i Hankook, stavim ih u istu rečenicu da je bez veze, ali kome ne treba ovakva guma, baš tu te mere, može da mu ekstra vrši posao. Ja imam dobro iskustvo sa Riken, a što se tiče ovo, ovo uvek kad sam u mogućnosti, sve zavisi koliko mi je neophodno da stavim ovakvu gumu, uvek ću da stavim kad sam u mogućnosti i kad mi je neophodno da uzem neku kvalitetniju gumu, jer kao što možda vidite, ekstra drži. Će da vidimo nadalje, to ćemo zajedno da provjeravamo kroz klipovi, a sada vidimo kako su legle felne. Bolesno su legle, nikad lepše felne nije imao, sad više dolazi do izražaja ova klješta, to mora da sredimo. Kako su mu legle, znači ovo je ujedno i test za letnji set šta staviti, tako da odmah znam da felne ovakve sa falcem i te stvari ima ozbiljno da mu legne. Ja sam prezadovoljan, nadmašilo je moje očekivanje, mislio sam ovako kad sam gledao felnu, znao sam da će da bude bolje, ali nisam se nadao da će da bude u ovu meru. Evo, sa sve strane, kako izgleda napred, kako izgleda pozadi kad ima distanceri to da, ali opet baš je onako do rub i mislim da je idealno kako treba da izgleda. Prezadovoljan sam, prezadovoljan kako su mu legle felne, mislim da je ovo jedna od najlepših stavka koju smo za sad uradili, ali ne i konačno, još lepše ima da stavimo zdravlje Bože za let. Stigli smo u BG kod braća autopojasevi, živi, zdravi, ali BMW baš i nije. Ispala nam je dan nastavak, kako, ne znam, to ćemo da vidimo sledeća stavka šta ćemo da radimo Augsburg, ali do tad moramo da se lepo odlučimo koju boju pojaseva staviti, znači stigli su na red tih pojasevi koji najavljujem, ali sad sam skupio vreme da dođemo kod prijatelji da izaberemo i da nam ugrade pojasevi. Idemo ovamo u radionicu gde su pojasevi, da vidimo koje boje ima i koje bi najbolje stajalo. Ćao, brate, ćao. Kako se? Evo, nije loše. Dobro, kaži mi kakvi pojasevi ima, znači, pa, boje. Vidi, sad ne znam, hoćeš plavi, hoćeš roze možda. Ne, roze. Hoćeš žuti, tamno plavi. Možemo i ove BMW, ove pa, gledaj, M, ali to je zanimljivo, da bi... ali hoću neku boju da ga otvori unutra skroz crn. A mislim da bi ovo bilo idealno. Ajde, par boja da stavimo. Ajde, da ćemo, idemo do auta, evo, ponesi ti ovu, ja ću ti ponesem crvenu i plavu. Daj crvenu, plavu, ajde. Ja mislim da od ove ne bi se ošto različio. Pa ovo je klasik. Da vidimo to kako bi mu leglo i koja mu najbolje leže. Oborimo na čoveka, jakne sve živo, ali interesuje me kako će ovo da legne. Lepo izgleda ova žuta boja. Sad će da vidimo, ova me boja za sad najviše interesuje. Iskreno, dosta ga otvara. Ne, to veži se, ne. To veži, klikni. Klikni. Mislim da bi ovo bilo najbolje. Pravo je prijatelj što kaže za žutu, ali crvena mi nekako ide u sve. Crvenu ću lakše uklopiti, pošto je u planu folija kad, ne znam. Ali crveno bi uklopio sve, može i uz tešta su mi crvene i to sve, ali ne mogu ništa da uklapam jer nemam predstavu koja boja će da bude auto. Razmišljam se da li da uzmem boju koja mi se manje sviđa, a da bude više uklopljiva, ili žutu koja mi se više sviđa, ali da štrči malo. Štrči, ali je
Stvarno lepo. Lepše je od crnutog garanta, evo kako izgleda. Pustio mi ide. Evo vam razliku. Stvarno su lepi pojasevi. Ja sam zadovoljan. Sad da se odlučimo za boju. Ja sam naređao 4 komada pojaseva. Čak i ovi plavi smo dodali. A vi pogodite, još nisam odlučio 100%. Vi imate sad malo luft. To jest, verovatno klip kasnije koji je bio na Instagram imao je. Vi nemate baš ako kasnite. Ali ko je bio na Instagram, evo, ko pogodi boju pojaseva dobija pozdrav u klipu. Aleksiću, dobio si pojaseve u boji kako si želeo. Niste pogodili ništa. Nisu ni žuti, ni plavi, ni crveni. Roze. Muški. Prijatelji su me prankovali, ali ipak je žuta boja, ne znam zašto, to sam se odlučio, nekako najviše otvara sve pohvale za prijatelje autopojasevi Belt Shop. Imate popust preko mene ako im se javite na Instagram. Ovdje je Aleksić Moto i dobijate popust na pojaseve i ugradnju. Evo da vidimo Aca Tirke, Roze Banana, Jovanović Stefan, B. Milović 98. Svaka čast, evo ajte, poslije vi kaže Roze, promašali ste, brate, nije vam uspio prank. Aca Nik kaže žuti. Svaka čast i veliki pozdrav za svi koji su pogodili Gearbox Service. Red Brudo, nemoj da kopiraš baku. Baka li žuti ima? Nemam pojma kakva je situacija, ali nadam se da ne kopiram nik. Nisu baš dosta ljudi pogodili, ali ima. Daniel, dobro, ja sam dao 4 kombinacije, tako da postoji šansa 1:4. Daniel BSS6, njega smo rekli, M. Harvest, Đurica Aleksandar 3, Nenad Gojković 992, Lazar.89. Iskreno, ja sam zadovoljan, vi možda vidite lepu boju zato što je mrak ovde, ali pojasevi su stvarno otvorili kola. Oni crni mi nisu toliko lepi bili. O, možda sam trebao crveni sad kad stavim, mnogo sam vagao, dao crveni, dao žuti. I stavio sam žuti malo za promnju, crveni klasika i mnogo je tamna nijansa i utopi se uz interijer. Odustao sam, ali zdravlje Bože, možda budemo opet menjali ako nekad bude folija pa u boji folije. Za sad je žuta i ja sam zadovoljan kako to izgleda. To jest, ne zadovoljan nego prezadovoljan. Mnogo je bitna stvar kod kabrija pojas, ja bar mislim. Kad se spusti krov, to baš dođe do izražaja, leti. I idemo na dalje izmene. Sedište je ostalo da se reši. Sad ćemo kod prijatelja električara da vidimo šta može se uradi, da li može nešto se uradi. Planiramo za dalje. Ostale su još stvari koje treba se reši. Imamo problemi što se tiče sedišta i pitanje da će biti u ovom klipu rešeno jer ne mogu deo da nađem. E sad, da se ne bi klip razdužio na 5 meseca zbog jedan deo. Naći ću ga kad budem imao luft ili negdje iz inostranstva, jer kod nas, ako ga uopšte nađem, ima se ubijaju s neke cene jer mi treba, brate, elektronsko sedište, kao da tražim bubrega, ne elektronsko sedište za E46. I bolje mi je da kupim neko u lošije stanje, da prebacim kožu, a da izvučem te komponente u inostranstvu negdje, nego da se maltretiram ovde. I da hoću se maltretiram, nisam krenuo ni odatle, ni da nađem, pa da mi neko kaže, pa da kažem, ej, skupo mi je to sve. Nego već znam, ako ga uopšte nađem, to će da se ljudi ubijaju. Stene. Jer ga nema, ne mogu ga naći. Će da vidimo šta ćemo za sedište i za to, ali krećemo jedno po jednu stavku, rešavamo. Stigle su nam i patosnice, pošto je zimsko vreme malo studeno. Uzeli smo i zimske i letnje patosnice iz Silverauta. Znači zajedno da vidite, gledajte vi ovaj kvalitet, ova guma. Mnogo lepo meriše, znate one gume kad su smrde, ali ovo za razliku od toga. To sam uzeo kod braću Silverauta, imate na Instagramu, imate svude, ja ću dostavim i u deskripciji kontakte svih ljudi, šta smo sve radili, kog šta interesuje, ali evo ja stavljam na svoja kola ovo, to je za zimu. Tu će da bude mali problem jedini, jer ove manje patosnice za pozadi, je pitanje da li će se uklope, jer su od limuzinu za kabrio, da možete nađe. Sada imamo i briletnje za napred, vidimo gde su neke manje, da onda možete otvorimo. Malo imam problem sa prostor pozadi, ali otvorit ćemo da vidite o čemu se radi. Baš, baš kvalitetno. I za napred, i za pozadi. Sad, da li će se uklopiti teško, pozadi je malo drugačiji, napred isto. Sad ćemo da vidimo kako to sve deluje, pa idemo na druge izmene. Evo, drugari, kako izgledaju taposnice, ja sam ih malo isprljao, ali evo, od ispod sam stavio ove iz Silvera, znači velika pohvala za njih i jako su kvalitetne, sviđaju mi se. Samo ovdje se malo nisu uklopile, ne znam da li vidite ovu liniju iznad, dotle treba da idu.
Ali ljudi ne mogu da nađu za kabrio, brate, nigde nisam mogao da nađem. Tamo šta će mi skoro tamo da mi bude. Pozadi smo već i znali da nema šanse da se ukopi. Evo kako izgleda, pozadi, samo sam ih stavio za sad, ali ću da vidim kući, možda ih budem ukrio nešto, možda ne. Za sad tako stoji tu, pa ćemo da vidimo. Napred se ekstra uklopilo i predobar je kvalitet. Sealer auto imate na Instagramu. A došli smo i kod prijatelja u Vrbas APF Performance za auspuhe. Ko što ste vidjeli, otpala nam je ovdje jedan top. Sad ćemo sve to da rešimo. Prvi korak je grana, da vidimo najjača stavka što se tiče ovog izduva. I poslije da nam odradi prijatelj sve. Da nam uklopi to, da nam ubaci, da napravimo neki drugi lonci, da ovi nastavci rešimo. Znači komplet da rešimo izduv. Imam problemi, sad ću da vam dam gaz da čujete. Ko se to čuje, zvecka nešto. Prošli majstor koji je radio je nešto zeznuo i od tad mi zvecka i plus se odvarilo tu. Tako da nisam zadovoljan, hoću da rešim te neke stvari, ti propusti, da odradimo granu i izdu, a sad ćete vi da čujete pre, pa ćete vidjeti neke stvari u toku rada i da vidimo na kraj finalno šta smo dobili, da smo poboljšali ili pogoršali. Preglasan je i urađeno je nešto, verovatno sumnjam, pošto kad se desi kondenzacija, curi i odozdo. Sumnjam da nije lepo izvareno i zato ono prdi, najjači gas. Moramo da ga utišamo, da mu rešimo te neke stvari i da mu promenimo celu tu liniju zvuka jer nisam zadovoljan tim. Ovako ima ok, lepu liniju kad ubrzava, kad radi manje više, ali ima ti neki propusti koji ćemo da rešimo. Čuli ste na LR, sad ćete da čujete deo u vožnji kako se čuje, pa idemo na rad. Prijatelji, da čujemo šta smo radili od izduva. Kod start nije paljen od kako je sve ovo umenjeno, pa da vidimo prvi utisak šta će tu da se desi. Sad ću čujemo da otvoreno napolje i vožnju. Problem je sad najveći što nema lande sonde i nema smešu dobru vazduha i goriva, ali to ćemo da premapiramo dalje, a da vidimo napolje šta se tu desilo. Evo ljudi, da ga čujemo sad prvi put, da vidimo reakcije naše iznutra. Spolja ćemo malo teže da snimimo jer kiša pada, ne bi da mi kamera vam pokisne, ali ćete da čujete iz kabinu kako se čuje, to prvi utisak. O čemu se radi? Nema da puca više ko što je pucao, izgubio je pucanje, ne znam koji razlog, ali je dobio mnogo lepšu liniju što se tiče gasa i obrta i nema više nogu. Evo vam i par snimka od spolja, pa vidite ko se to čuje napolje, možda čujete baš najbolje odavde, ali mnogo lepše se čuje. I ove pletene grane su verovatno dali još kad se premapira, M će dobije bolji zvuk, M će lepše da ide jer trenutno nema nijednu landu sondu, a četiri je imao. Malo veće brzine, da li se čuje, da li se osjeti. Šta više, na neke situacije je dosta tiši. Kad mu date gas, normalno nije 1-2, sve se čuje, sve zavibrira. Ali, primjer, bacim po petu, vozimo sa 10, on kao da se, ne čuje se ništa. Znači, ja ne znam da vi čujete najbolje, malo je teško da primenite taj zvuk s polja, jer on napolje je, brate, bukvalno zadnji deo kola, mi smo unutra. Ali, evo, otprilike, otvorio sam prozor. Tipo ovako mu držiš mu konstantan gas, sad ću ga stavimo na tempomat. On kao da je ugašen, bukvalno se ne čuje ništa. Sve je otvoreno, sva četiri prozora pomalo, ništa se ne čuje. Dok, na primjer, evo, dodate mu gas, on...
Sad će da vidimo, najviše mi interesuje na 130, 120 na autoput, kakva je situacija, da li je bučni. Dobio je mnogo lepšu liniju i mnogo mi se više sviđa ovaj zvuk nego prethodni. Samo mora da ga čujem negdje od spolja kako se čuje, jer nije mi baš merodavno sve iznutra, da vidimo kako se čuje i daljinu kada brzava i to sve. Ali ja mislim da dosta smireniji radi i rešen je, jer je bila bučna cev i nije mi se vidjelo kako to ispalo. Evo, sad ste mogli da vidite ovo. Evo, ja se vozim stotka, kad ubrzamo osjeti se zvuk, ali 3.0 zinbe ne može da ne bude bučan, ali evo idemo 120, sve super. Kad mu dodajete gas, osjeti se zvuk i snaga, ali ovako na konstantnu brzinu na autoput, uopšte nema problemi. Iako imam platnen krove, ako ljudi ne znaju, brate, on lepo izoluje. Uopšte nije bučan zvuk i neprijetan. Baš onako kulturica i dobio je lepu liniju, ja sam zadovoljan. APF, imate tu dole Instagram ako ste zainteresovani. Ja sam zadovoljan, meni momo kako je uradio. Odradio je lepo izvuk, klopio pletenu granu koju sam doneo i baš je to dobio taj zvuk koji sam hteo. Sad ćemo vremenom da vidimo ko će se pokaže zvuk, ali ja sam za sad zadovoljan i kad se izmapira imam sigurno da promeni zvuk. Sad sve je drugačije, mola mapa da se stavi druga. Što se tiče autoputa i te malo vožnje na veće brzine, ja sam prezadovoljan. To me samo plašilo da ne bude, ali nije lep zvuk, ima kulturan, nije glasan, ima dobru liniju i lepo se čuje. Ja od ovo ne vjerujem više da ću u Čačkom nešto izdobiti, jedino s polja nastavci sam htio da stavim neki. Dečko je napravio ručno nastavci, to nisam znao kako će da mu stoji, ali kad je stavio, zadovoljan sam. Što se tiče svega sam zadovoljan, će da vidimo s polja opet kako će to da izgleda, kako će na duže staze, kako će to meni sviđa na oko, ali to je samo ono, ukras pozadi, ali sve ostalo je super. Vidimo ovaj check and treat mora da maknemo, da rešavamo to sa ubrizgavanje smeše. Još jedna stavka koja je ostala uraditi u Beogradu je ovo, ne znam vi da li vidite, ali vidite to, to tu, baš tu, da, uočili ste ga sada. E, s oproštenjem, sad idemo da ga rešim. Kod prijatelja Bleglas rešavaju takve pukotinice sitne, možda i krupnije mogu da reše, sad ćemo da vidimo. Rekli su mi da dođem i da rešavaju to. Vi ste videli kako to izgleda i vidjet ćete kako će izgledati. Završili smo i rešena je reparacija, brate, više nema ništa da mi upadu u oko, ovde je bilo non stop. Sad, znači, možete divno da vidite to kad se baš zagledate i kad znate gde je. Ne znam ni da ovo vidite preko kameru. Jedva i da se i vidi, ne možeš 1000% da ga napraviš. To što ne ubacuješ tu staklo, nego se ubacuje neka providna smesa, nemam nija pojma šta je. Ali, reši problem. Koliko će da traje, to ćete vidimo u naredni klipovi, ali lepo je odrađeno, ja sam stvarno zadovoljan. Čak smo imali ovdje i neku manju pukotinu i nemam pojma više nigde, ne mogu nigde naći. Imao je još jedna manja, nju nisu te odiram, baš mala. Da pogledaš, sad je to sve okej. I to će biti trajno rešenje. Sad možemo da se vraćamo na neke druge stvari da rešavamo dalje. Još takve sitnice su ostale koje mi brkaju oči, ali rešeno će biti. Evo, rešavamo i mapiranje. Tu je Turbo Chip Tuning iz Novog Sada, došao je prijatelj jedini koji je rekao, je brate, rešavamo MS-43, brat radi sve što se tiče mape, turbine, ozbiljne, velike, radi S3, njegov projekat, na koliko konja? 500 konja. Na 500 konja, tako da sve može da vam mapira, imate Instagram dole, proverite vi, a mi moramo naš da mapiramo, da vidimo šta uraditi, da ga usaglasimo malo i šta mu još muščačnemo. Napravit ćemo launch control, neku bržu blokadu, u suštini šta god treba. Što ide za benzinca i da mu skinemo ove lambda sonde dve koje su sad višak. Evo, mapa se sad upisuje. Evo, prijatelj će da vam objasni šta ovdje tačno upisujemo. Uradili smo stage 1 mapu, integrisali smo taj usis koji je rađen, izduv, grana, šta je već sve rađeno na autu. Ispravili smo ubrizgavanje, pomerali smo malo paljenje za više snage. Uradili smo launch control i hard cut na 6500 obrtaja. Sad ćemo upišemo da probamo auto, da izlogujemo parametre, da vidimo da li je sve u redu. Ako jeste kao što se nadamo,
to je to. Ja ću da vam snijem negde na otvoreno da vidite kako to izgleda ta blokada i to sve. Možda negde budete usput čuli, ali bolje negde kad bude imao prostor da vam pokažem kako izgleda taj launch control i kako ide. Ću da vam prenesem iskustvo da li se išta promenilo, pošto nikad nisam čipovao benzinca. Dosta ljudi samo preporučuju za turbo dizeli, tako da ja ću da vidim. Nisam to radio do sad, čipovao sam turbo dizela, ima razlika, velika, što sam imao na E46 prošli, a benzinca još nisam i sad smo ga tu malo, nismo ga mi skroz čipovali ono baš da nešto, jer nema turbo, nema ništa, samo smo mu pomerili ti parametri što se tiče te blokade i to, nismo pomerali blokadu da bude dalje. I stigli su nam i LED sjelice od brata, LED oprema čelik naravno. Što se tiče leda, sve uzimamo kod brata, znači zadnje 2-3 godine, sigurno, i ja sam prezadovoljan od proizvoda. E sad, u redu, brat, je sve super, ali ovakve silice nikad nisam koristio. Moramo mi vidjeti da li će to biti pametno, jer ova silica, ne možete vi sad to da vidite, ovu moju intervenciju, ali to čak i nije bila intervencija, silica se ne drži baš najbolje. Iz jednog razloga. Ne može lepo da upade na ovaj adapter da bi to kliknulo baš kako treba, jer je kratka. Za moj adapter što se tiče mog vozila i sve to, ova sjelica se ne uklapa najbolje i ja ću to da rešim. A, rešavam ga ovim gdje će on lepše da ulegne. Direktno u rupu, bez ovih adaptera. E sad, kako one svetle, to mene najviše muči. E, check engine je ugašen, ugasih ga ja dijagnostikom, a pre toga sam morao lambda sonde da prepravim od prve na druge, da uzmem kablovi da to bude duže i da stavim ženski ovaj pin jer je ovdje muški, a od ove zadnje duže je isto muški, muški na muški ne ide i morao sam to da prepravim i rešili smo nekako, ko što vidite, za sad ima smešku u prva dva, u druga dve lambda sonde su ugašene, evo sad da vidimo da je upojio check engine, provozali smo ga, čak i vruć. Mislim da nema nikakvih problema, ali opet da proverimo da će dopaviti check engine. To je to, nema, znači to je to, radi lepo, nema nekih problema, lepo prima gas, malo je kasno u noći, 15 do 11, ali ne staje se, brate, radimo i garažu, ćete vidjeti kao smo napravili, ali evo, fino gas prima, nećemo da budimo komšije. Garaža se radi. Možete da vidite po nekih od radova, malo smo okrečili, ono zasredili, zato što planiram još jednu garažu da ubacim. I ovo je nešto privremeno, očistinje lom sa strane što je bio, bolje će da bude konfiguracija, će da stavljamo ključevi na table, ove sa strane, LED osvetljenje umjesto obične neonke, sad je ovo LED koje znatno bolje osvetljava i mislim da se lepše vidimo. I ja ću lepše vidjeti, samo još treba da dam tip ovdje sa strane. Sam ubacivao koje još treba osvetljenje i mislit ću gdje. Znači, ne mislim nego 100%. Na ovaj stup da mi bije isto dozgo pod haubu i pod sve to. A što se tiče BMW-a, moramo da nađemo sedište, elektroniku sedišta, motorče i onu kuticu. Ne znamo šta je ta dva, ali moguće da je jedno drugo zeznulo. Naprimjer, motorče da je napravilo spoj i zeznulo onu kutiju. To je za sad ostalo nerešeno. Možda budemo naše neka sedišta u budućnosti, pa samo da prebacimo kožu. O tom potom, jedno po jedno, verovatno će još dosta stvari se preprave, što mi se ne sviđu, ali krenuli smo, rešili smo mapu, rešen je izdu, nema više ono vrrrr, nego je sad fin lep zvuk, premapiranje i nema da zeza, znači lepo smo u boli. Ostale su patosnice pozadnje da nađemo, ali ću da vidimo dve što sam uzeo da ukroju. To ćete vidjeti u naredni klip. Što se tiče BMW-a, da li sam uspeo, menjač je ostao, to sedište, rekao sam, LED štopke treba da vam stignu za koji dan, ali vama klip sledeći kad će izađi, isto će se snima malo duže, to ne znam. Senzor za automatsku klimu, to ili je senzor ili je klimatronik, to ćemo lako da rešimo. Počeo na klješta da ofarbam, Embraer original, planiram, ali nekako mi ovaj mnogo lepo stoji, tako da to možda bude mi ostavio, iako nije baš ušao najbolje s oproštenjem, možda bude i ostao, to ću se razmislim i to je to. Samo još menjači te neke stvari krupnije da stavimo i on je spreman za leto. Spreman je progutao da je. Ovdje imate svi Instagrami ljudi koji su bili i sa kojima smo radili i svud imate 20% popusta. Znači uđite na Instagrame ovdje na ekranu, šta vas zanima konkretno, imate i ispod Instagrama čime se bave.
Ukratko, možda ima još neke slične stvari iz te grane, znači samo uđite i proverite o čemu se radi. Slobodno se javite uz kod AlexisMoto, gde svuda dobijate 20% popusta na svaki proizvod ili uslugu. Tako da, ljudi, čekajte novi video iz nove garaže, bit će mnogi stvari, radit će se još nešto što nije BMW i radit će se i BMW, vidjet ćete uskoro, to jest ja od sutra već krećem, a vama kad će klipovi, možda će da kasne, ali stay tuned, vidimo se, srećne nove godine, pozdrav! Ćuh.